dragi naši pratioci, evo nas ponovo u ordinaciji Dr. Lovin u Novom Sadu i imamo neke novine za vas. Možda ste primetili da smo na našem Facebook profilu ordinacije postavili slike iz Brazila, pa smo ovim putem htjeli nešto i detaljnije da vam prikažemo, da vidite kako je bilo i zašto smo bili tamo. Dobar dan svima, nalazimo se u Brazilu, u Rio de Janeiro, na Copacabani. Inače, u Brazilu je sada zvanično zima, tako da su uslovi ekstremni i pravi zimski, negde oko 30 stepeni Celzijusa, niska vlažnost vazduha i jedno prijatno vreme za opuštanje. Čisto da vidite jedan delić atmosfere, kako to izgleda na Copacabani, pošto smo uvatili malo vremena i za odmor. Naime, bili smo u poseti fabrici implantata Neodent Straumann u Brazilu. Tamo smo videli kako se proizvode ti implantati, od čega se proizvode, ceo jedan tok, kažem, proizvodnje. I posle smo išli na fakultet u gradu Curitiba u Brazilu, na kome je izmišljen zapravo i dizajniran taj sistem implantata Neodent. Tamo smo učili neke nove stvari od njihovih doktora i profesora. Nalazimo se na stomatološkom fakultetu u Curitibi. Pokazujem vam malo šta se ovdje dešava. Da vidite kako izgleda atmosfera. Tako da ćemo uskoro moći nešto novo da vam ponudimo u našoj ordinaciji. Mogu i sad nešto da vam kažem o tome, zapravo bit će jedna nova tehnika rada gde ćemo mi moći u roku od 7 do 10 dana da ugradimo koliko god je implantata potrebno kod našeg pacijenta i da mu odmah napravimo definitivne zube. Znači, to nisu ni privremeni zubi, nisu proteze koje se vade iz usta, već fiksni zubi koji se ne vade iz usta odmah postavljeni preko implantata. I to definitivni zubi. Znači, to će biti jedna jako interesantna stvar, zato što ne morate ponovo da uzimate godišnji odmor, ponovo da odsustujete od posla, da pravite nove otiske, nove zube, već ćete odmah imati definitivne zube prilikom tog jednog boravka u Novom Sadu. Tako da, bit će i filmova u vezi toga, imamo već pacijente koje smo zakazali, tako da ćemo prikazati ove slučajeve za to. Mislim da će vam to biti dosta interesantno. Čekamo vas ovdje u Novom Sadu kod nas, pišite nam, zovite nas i družimo se. Puno pozdrava!